Slušaj, ti ispričam, da ti ispričam vic prije ručka. Onake, glupi, molim. Ne, vajz, ođe nas ne razumije nikad. Slušaj, pronaćeš se ti u vici. Pun autobus, sve krvi. Znači, vade sve krvi u autobusi, voze se, ubija autobus, slome se, poginu sve. I sad snahe im došle na sahranu, znaš. Sad što je, ne plače ni jedna, znaš. A jedna plače, i kuku me, i moja snaha, i moja, a sve krva, i moja, sve krva. Ova jedna ste iza strane, veli, što je to foliranje, bez mene ostala, veli, misli, mogla sve krvu očima da vidiš čemu to foliranje, ne veće. A moja sve krva je zakasnila na autobus. Ja volim moj sve krvu. Žugela ti, bože, bože. Žubre.